Vlada Srbije je donela odluku o maksimalnom broju zaposlenih u javnom sektoru za 2017. godinu i sve jedinice lokalne samouprave, pa i naš grad, moraju da donesu novu odluku. Mi imamo odluku iz 2015. Po novoj odluci iz 2017. maksimalni broj za sistem lokalne samouprave grada Pirota je 705. Po staroj odluci iz 2015. to je 738, dakle 33 manje. Uprkos tome, faktički broj i stvarno stanje u sistemu lokalne samouprave grada Pirota je 670 radnika, dakle imamo prostor za 35 novih. Ukoliko, to podvlačim, dobijemo saglasnost vlade Srbije i ukoliko dobijemo saglasnost za povećanje masa zarada. To nama predstavlja zaista probleme, stvarno probleme, jer već 2,5-3 godine nije dozvoljeno zapošljavanje. Ljudi ipak odlaze, što prirodnim odlivom, što svojevoljno, a struktura radne snage u lokalnoj samoupravi, u ustanovama i u javnim preduzećima se kvari. Dakle, u velikom smo problemu da održimo, a želja nam je i da stalno poboljšavamo nivo usluga prema građanima. Za sad se nekako borimo s tim, sa druge strane i vi i javnost moraju da znaju da su plate smanjene, ograničene i da je sve teže motivisati ljude da daju više i da pruže bolje usluge, ali ja mislim da je još uvek je naš nivo usluga na zadovoljavajućem nivou. Dakle, ovde se ne radi o formalnom ispunjavanju te brojke, odnosno kvote koja je zadata, već o tome da se normalno funkcioniše u lokalnoj samoupravi. Da, pa mi smo to više puta rekli da dobre treba nagraditi, a mi mislim, ja mislim da smo dobri, dobra lokalna samouprava. Ako ima nečeg dobrog u tome što su nam smanjili je što mi i dalje imamo prostor za zapošljavanje. U mnogo težoj situaciji su lokalne samouprave koje će morati u nekom roku, ja ne znam koliko je vlada dala rok, da li do kraja ove godine ili polovina sledeće, zaista da otpuste ljudi. I oni moraju da pripreme socijalni program, izdvoju novac za otpuštanje, a mi smo u boljoj poziciji, mi bi trebali da pripremimo novac i program, ako nam dozvole, za zapošljavanje.